Danas imam nešto jako cool da vam pokažem, a ima veze sa ovim drvenim ornamentom sa prozora iz 17. veka. Kao što sam rekao, ono što je cool nije zapravo ovaj drveni ornament, nego ono čime ću ja njega da replikujem. U pitanju je Matter and Form stolni 3D skener. Ovaj 3D skener pozajmio mi je drugar kako bih malo saznao više o njemu, igrao se s njime i uradio par cool stvari kao što je replikovanje ovog drvenog ornamenta koji je previše komplikovan i nesavršen kako bi se izvajao u recimo ZBrushu ili Blenderu. Sam skener dolazi u kutiji koja je neobičajno velika za ovako jednu malu stvar. Sa skenerom sam se već igrao i moram reći, trebalo mi je vremena da probalim kako se zapravo koristi. Nije ni malo naivan. Ovako iz daleka izgleda kao neki studentski rešo, ali verujte mi, apsolutno nije. Ovo je u suštini to. Sa njime dobijete takođe i ovo postolje, kao i kalibracionu karticu koja se koristi samo prilikom setupovanja prvog skenera. Naravno tu je power brick sa kablom za napajanje, ali i jedan, na nesreću, kratak USB kabel. Prije samog početka skeniranja, model koji se skenira mora se pripremiti. Pošto je ovaj ornament bio prekriven uljanom bojom starom nekoliko vekova, poprilično je lako skinuti je običnim oštrim predmetom, bez potrebe za upotrebom nekih hemikalija. Ono što je neophodno napomenuti jeste da je za pravilan rad skenera neophodan USB 3 port. Ok, otvorili smo mašinu, otvorili smo neophodan program, sada je red da pokrenemo skener. Prvo što radimo jeste konektovanje, šta ti ja znam, i ono što dobijemo jeste slika sa ove kamere ovde. Kamera koja se nalazi na samom 3D skeneru zapravo je Logitech C920, verovali ili ne. To je ono za što ja nemam para. U suštini on ovo radi. Trenutno kalibraciju ne mogu snimati s web kamerom zato što se nešto OBS pogubio. Ali čekamo ga. Sad on ovde baca laser i očitava površinu. Ok, sad kada je on uradio svo to skeniranje, susrećemo se sa gomilom ovih skenova koji sve treba povezati u jedan. A to radimo tako što da beremo osnovni, pa ga align-ujemo sa svim drugima. Ovo može da traje. One eternity later. I dobili smo ovako nešto. Sad, ovde postoje rupe, to znači da je neophodno orijentisati model tako kako bi on uspeo da uhvati ta mesta koje nisu skenirane kako treba. Ok, uradio sam sve što je moguće da ovaj sken bude što čistiji, ostalo je malo da očistim ove voksele još i da kažem gotovo. Čini mi se da je to zapravo sve od ovih što levitiraju, nije. I ovi što levitiraju trebaju da nestanu. Ne mora savršeno ovo da se uradi, ali što je bolje moguće, to bolje po vas. Tako da izgleda dosta ok, red je da napravimo mesh od ovih voksela. Danas, ovo nije tako loše. Mislim da definitivno mogu da radim sa ovim. Ok, sve što je ostalo sada da se uradi jeste da se ovo uploaduje na njihov cloud i nakon toga treba model dodatno srediti u Blenderu ili ZBrushu, ali to je tema za sledeći video. Kao i uvek,
Budite mi pozdravljeni. Do menđenja.